Poštovani gledaoci, gledate Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je Sanja Vlaković, filozof, astrolog i, da kažemo, slobodni mislilac, ako nije previše reći za nekog ko se bavi, dakle, i ovim, kažemo, naukama, kao što su filozofija, astrologija. Pretpostavljam da može da se kaže ovo, obzirom da ti imaš i svoj blog, odnosno svoj sajt i svoj seminar, o tome ćemo nešto kasnije. Pre svega, dobrodošla na kanal Nauka i misterije Balkan, produkcije Balkan Info. Hvala vam lepo na pozivu i drago mi je što ste rekli slobodan mislilac, mislim da to treba tek zaslužiti, tu titulu, ali eto, idem ka tom putu slobode, da kažem. Naravno, to je put kojim se danas ređe ide, kao što kaže ono dobro staro delo. Evo za početak pitanje, dakle, filozof i astrolog, kakva je veza? Postoji li veza? E, pa na to pitanje je zaista vrlo, vrlo lako dati odgovor i mnogi me to pitaju, kao što me i pitaju kakva veza ima i religija sa filozofijom. E sada, kada ljudi dođu da im radim, recimo, natalnu kartu i da mi kažu koji problem imaju, tu zaista uđemo u neku terapiju filozofsku. Kada ja njih pitam da mi pokažu koji je to problem, šta ih muči, neka vrsta duhovne terapije. Nije to samo, ja vam postavim planete, pa onda kažem ne smete ovo ili smete ovo. Apsolutno se tu dovodi u pitanje kako funkcioniše naša slobodna volja. Da li mi imamo slobodnu volju uopšte? E sada, kada postavimo planete, kada vidimo kako one utiču, čovjek bi rekao, nemam sreće da se desi onako kako je zapisano. Ako će sve da se desi kako je zapisano, onda ja apsolutno nemam šta da radim sa klijentom. Znači, ja vam kažem, sutra nemojte ići na taj razgovor ili možete ići, ali ako zaista stoji da nećete proći na tom poslu, šta ja da radim? Tako da je tu ključno reći, kakva je moja odgovornost kao astrologa i mislim da može ljudima da se ukaže, jer bi bilo besmisleno da postoji mogućnost da ja čitam kartu i da posle kažem ovo će vam biti i ne možete tu ništa. Iz mog iskustva je mnogo drugačije, mnogo toga mogu da urade, tako da kada se neko bavi numerologijom, astrologijom, tarotom, to su jedne posebni način na koji možemo ući u energiju, u auru čovjekovu. Tako da kada ljudi to poistovećuju sa vraćanjem, sa mađijanjem, to bih ja rekla da nema nikakve veze, ali ne mogu narod ni da krivim, zato što ljudi svakodnevno su bombardovani na netu kako neko leči od neke bolesti. Pošaljete SMS da vam se vrati bivši dečko ili devojka. Javite se da vas spojimo, pa skidamo crnu magiju, pa vraćamo izgubljenje, tako dalje. Jel ti radiš to? Te, da kažemo, te magije i ostalo? Apsolutno ne. Ali šta je bitno da se kaže, da sve može da se zloupotrebi. Pa tako i tarot i astrologija. I nekako se narod navuče. To je jako bitno reći da ima ljudi koji zaista uđu u tu tematiku da zovu za svaka pitanja i da misle da na svako pitanje mogu i dobiti odgovor u smislu da li danas da izađe da kupi nešto, recimo u dućanu, i onda ja treba da kažem danas nije dobra energija. To upadamo u neki problem iz koga više ljudi ne znaju da izađu. Tako da je vrlo bitno da se bavimo duhovno i da se izlečimo, da vidimo zbog čega mi karmički imamo neki put koji imamo i šta možemo da uradimo, da okrenemo stvar u svoju korist, gde su nam talenti, gde nam nisu talenti, na šta da ne gubimo energiju, na šta da gubimo energiju. Vrlo je bitno postaviti stvari kad vam neko dođe na razgovor da mu kažete ti moraš da okreneš život na tom i tom pravcu i moraš da se lečiš u tom i tom pravcu. Važno je uvideti od čega osoba može da oboli, kako fizički, tako psihički, šta je problem po rođenju, da li imamo nekih, da kažem, karmičkih repova iz prošlog života. Astrologi apsolutno veruju u prošli život. I da li možemo nešto da uradimo povodom toga da se taj neki put od predaka prekine i da se osoba oslobodi. Imamo tu dosta i retrogradnih planeta, pa dođu ljudi, imaju dosta planeta koji ih koče, koji im smetaju i oni ne znaju kako da to reše. E sad, moja stvar je da pogledam kartu i da kažem ti moraš da radiš na sebi u tom i tom polju najviše. I većina ljudi radi u suprotnim nekim kućama gde im apsolutno ne stoji to o čemu me oni pitaju. E sada, naravno, sa ljudima je teško raditi, pa onda ljudi kada dođu vam kažu zašto ja to ne želim, jer nekad se njihove želje ne uklapaju sa onim što stoji u njihovoj natalnoj karti.
pa bi oni želili da budu najveći umetnici, a njima to ne stoji. Stoji im recimo da se bave sportom, što je njima nejasno i teško da se s tim izbore. Tako da nije ovaj problem da se nekome pomogne ukoliko ta osoba to želi. I mislim da treba svi da prihvatimo, ako već dođemo kod astrologa, treba da prihvatimo stvari onakve kakve jesu i da radimo na tome što nam je Bog dao. Jer ja ne govorim u ime Boga, kao što nas recimo kritikuju, pogotovo kada kažu da mi sada govorimo u ime Boga, da će nešto da bude, da će neko da umre tad i tad. Uopšte, Bog je dozvolio da ja to mogu da kažem i Bog je izvršio taj zapis, izvršio je kretanje planeta, nisam ja. Ja samo pokušavam to da tumačim i da pomognem, kao što i jesam većini ljudi pomogla. Ali kažem vam, neka ljudi imaju jedne želje, a ja im kažem nešto sasvim drugo i tu ne treba da dolazi uopšte do nekog teškog shvatanja kada oni dožive tako neki problem sa tim da kažu ja to ne bih hteo, ali mislim da je to velika pomoć da neko ulaže svoju životnu energiju i da je ne crpi na pogrešne ljude, na pogrešan posao i na neke pogrešne svakodnevne stvari koje radi. Ono što je svakako interesantno u ovom tvom zapažanju jeste i da pominješ Boga u kontekstu astrologije, gde mnogi te dve stvari potpuno razdvajaju. Imamo naravno i primer astrologa koji negiraju postojanje Boga i tako dalje, ali ima dosta i oni koji poput tebe govore da je zapravo Bog taj koji usmerava sve, odnosno koji je sve stvorio. To su još neke predrasude ljudi, dakle, da su astrolozi na suprotnoj strani od Boga. Kako se boriti s tim? Nažalost, da, pa znate kako? Uverenja su različita kod ljudi, kao što i sama religija. Različiti ljudi pripadaju različitim verovanjima i naspram tog verovanja ne doživljavaju neke stvari. Pa im samim tim nas astrologe, pa onda čujete te rečenice, ja idem u crkvu svaki dan, astrologija je demonska stvar, zato što oni to čuju u nekoj instituciji. Ali ako mi dođemo do momenta da sami promišljamo, niko ne radi protiv ničega, meni je data mogućnost da radim nešto, vama je data, to sve Bog dozvoljava. Nisam ja sama izmislila planete, niti njihov uticaj, niti to je apsolutna nauka, matematika. Ozbiljna nauka kojom ako se dovoljno dobro posvetimo, možemo da utičemo na stvari, da se krećemo u jednom boljem pravcu. Tako da ne da nije daleko od Boga, nego je to Božji dar. Apsolutni Božji dar koji nam je dat i koji treba da se neguje i da se radi. To nije lako i to zahtjeva jednu veliku energiju. Mnogo se treba davati u tome. I mnogo treba ući u to šta neko osjeća, kako neko doživljava svet, tako da to je nešto što nam je Bog dao i ne treba se toga odricati. Ne treba se naravno odricati svojih talenata. Ono što me interesuje jeste i filozofija u kontekstu astrologije, ovo što si rekla da se tu obavljaju razgovori koji faktički na jedan filozofski način pristupaju problemu, odnosno samoj ličnosti, i pokušavaju da njega nateraju, ako sam dobro razumeo funkciju astrologije, da nateraju čoveka, odnosno da ga osveste, da ga ubede da on svojim postupcima može da promeni svoj život ukoliko njima nije zadovoljan. Samim tim je filozofija tu kao, kažemo, jedna vodilja kako promeniti neke stvari. Pa upravo tako, filozofija je tu jako bliska. E sad, bitno je šta je zaista astrolog po struci. Ne možemo samo reći ja sam po struci astrolog, nečim se valjda bavimo i drugim nekim stvarima. Tako da samim tim što sam filozof, mi pomažu u svemu tome da uđem dublje, da analiziram dublje, da se zapitam više, da uvek probam nešto drugo da nađem, jer ako ja jednom pogledam nečiju natalnu kartu, to ne znači da sam sve videla u tom momentu. Svaki dan kad biste otvarali i pratili planete, pa otvarali solarni horoskop, pa uporedni, uvek nađete nešto novo nekom da kažete. Pogotovo na dnevnom nivou, kada vam dođe neko, pa mu ukažete šta danas može da bude problem koji će sprečiti da osoba ispuni očekivanja, da li na poslu, da li u emotivnom odnosu. Tako da je filozofija tu dublje ulazi u srž stvari i pita zapravo čoveka kako se ti osjećaš, šta je tvoj smisao, šta tebe tišti, i taj pojam patnje, bola, saznanja, to je apsolutna filozofija čista, koja
Danas je nekako zanemarena sam pojam filozofije, pa kada sretnete ljude i kažete ja sam filozof, završila sam filozofiju, oni prvo ne znaju šta je to, a kamoli da vas hvate zašto ste to učili i čemu zapravo to. Tako da upravo filozofija i taj sam moj seminar o kome ćemo govoriti služi tome da se pokrene jedno pitanje šta znači biti filozof danas, šta znači biti slobodni mislilac i kako zaslužiti tu titulu, jer toliko je kolega filozofa koji predaju filozofiju, ali nisu slobodni mislioci. Zato što jedno je svaki dan biti u školi, recimo, i govoriti deci istorijat od prvih početaka, prvih pitanja pa do sadašnjeg vremena, a jedno je biti mislilac koji ima svoju ideju, koji će da se bori za nju i da je živi. Jer mi se gubimo u tome kada deci na taj način približimo filozofiju, govoreći danas na času, mislim i sama sam bila profesor pa znam, recimo radimo danas Hegela, idemo redom, Tako ne može da se radi, zato što vidimo da u srednjoj školi loše prolazi filozofije, da deca ne biraju i da se ona gasi. Mislim da nije kriv uticaj sredina, kao što svi govore, sve drugo krivo, mi smo ispravni. Mislim da su upravo krivi filozofi što je krenulo tim putem, zato što se treba zainteresovati šta je danas problem našeg društva i naše omladine. Ako ja uđem sa tim ciljem i pitanjem koji su vaši problemi, hajmo da diskutujemo o tome, deca će vjerovatno dolaziti više na časove i reći ma divna je filozofija kao što je divna matematika i tako dalje. Zašto smo mi manje priznati i manje bolji? Pa zato što sami nismo dopustili da nam bolje ide. Recimo, ako mi radimo istinito, onda će i biti bolje. Ne može neko biti filozof, lažan filozof. To osete i deca, pogotovo mladi ljudi, pa i mlađi čak od mene, baš deca. Kod njih istina jedino prolazi, ne prolazi laž. Laž se brzo vidi i u lažima ne može da se radi, ne može da se ima ideja. Kada se vi za nešto iskreno borite, to preko puta jedno mlado biće shvati, uvidi i poštuje, kao što poštuje svoje roditelje. Ali ukoliko ne radimo na tome, i ako budemo samo insistirali da je to teško, da smo mi nadobudni, uobraženi, da smo mi filozofi koji sve znamo, niko nam ne može prići, niko se nama neće ni baviti, niti će nam biti bolje. Ako okrenemo, kao što ja želim i svojim seminarom i astrološkim radom, pa eto da kažem čak i da se bavim muzikom i da mi je diplomski bio filozofija muzike, sve to, sve te talente koje ja posjedujem, sve to treba da ide iz neke istine. Znači, ja ne smijem da lažem nikoga. I ako budem išla u tom pravcu, onda će ljudi to prepoznati i treba biti blizak s ljudima, pitati šta osjećaju, a ne samo ja sve znam, ja sam posebna, ja sam filozof, niko ništa drugo ne zna i ja mu neću ni reći ništa. Tako da ako se postavimo, i kao što se Sokrat postavio iskreno da i sam ne zna i da će preko drugoga da spozna, onda je bio i blizak. Zato je ostao u filozofiji, u istoriji filozofije kao neko ko nije omrznu, zato što je bio iskren i bio je slobodan čovjek. Biti slobodan znači imati mogućnost izbora. U isto vrijeme nekad ne znamo šta želimo i postavljamo pitanje prijateljima, ajde, reci mi šta da uradim i tako dalje. Ipak ti pominješ da postoji nešto što se zove viša svest i da zapravo je to nešto što svako od nas ima, ali da nije u stanju da je posluša. Pa evo, ako možeš da nam kažeš, dakle, konkretno o čemu se radi, da li je to nešto što je zaista nepogrešivo, da li je to instinkt ili je to jednostavno naša mudrost koja je nekada skrivena od naše trenutno, da kažemo, raspoloženja i onda napravimo pogrešan izbor. Pa znate kako, mi smo svi rođeni sa razumom i mi smo razumni ljudi, to nas razlikuje od životinja. Apsolutno kao razumni mi moramo biti i duhovni. Vrlo je bitna duhovnost da bi naša svest doživjela taj jedan nivo, da možemo shvatiti stvari na jednoj višoj razini. Svakodnevno se suočavam sa time da ljudi kažu da žele biti duhovni, da su duhovni, međutim njihov moral ili pitanje morala je po znakom pitanja. E sad, u moralnosti imamo to morati, šta? Po čemu smo primorani u stvari? Pa imamo razne zahteve, da li naše porodice, da li okoline, da li zemlju u kojoj živimo, veru u koju verujemo i tako dalje. Sa svih strana smo bombardovani i onda je ljudska svest okrenuta potrebama drugih ljudi. Ako se mi okrenemo i budemo
svesni sebe i šta mi zapravo želimo ako ne budemo više marili u svoja četiri zida, šta drugi žele od nas i šta misle, mislim da će tada naša svest da se iskristališe i da ćemo biti spremni da uđemo duboko u sebe. Znači, čovjek koji je najteže da bude sam sa sobom. Čovjek uvek teže da bude društveno biće, da zabavlja druge, da sedi sa drugima i da govori, a najteže mu je kad je sam. Zašto? Zato što kada smo sami, mi ne možemo pobjeći od toga koliko nismo napredovali, koliko nismo uradili. Jer niko kad sedi sam sa sobom ne hvali sebe. Kad sedimo u društvu, mi želimo da smo najbolji, da ispadnemo najpametniji, najduhovitiji, da kažemo sve škole i titule koje imamo, pa i da smo stigli, da imamo porodice, znači sve kako drugi žele, da sve to ispunimo i kažemo u društvu da je to tako. Ali kada smo sami sa sobom, vidimo da je nekad apsolutno sve to besmisleno. Vama titula neće doneti višu svest, veću duhovnost, neće doneti ni sreću. Također, to može da se desi i sa porodicom. Jako je bitno da čovjek ne beži, da se suoči sa sobom i da otkloni taj mrak ne misleći šta će drugi o njemu da kažu. Ovdje kod nas to najvažnije, pa samim tim je zato filozofija izumrla. Baš zato što su uvijek drugi govorili nemojte, to je besmisleno, pa vi ste, govorite budalaštine, vi ste nebitni, vi se sad pitate zašto je ovaj zid beo, mi vidimo da je beo, zašto bi se pitali? Ili zašto postoji ovaj sto ispred nas i tako dalje. Postavljate pitanja koja su i tekako smislena. Tako da sve te kritike nisu osnovane zato što sve treba dovoditi u pitanje. I ukoliko se zapitamo i shvatimo gdje živimo, jer ovo je sve u čudu. Mi svakodnevno, život se brzo pokreće, stvari se brzo okreću i vrijeme ide brže, brže nego ikad. Ako shvatimo da smo konačni svaki dan, da se samo zapitamo ili pomislimo da nam život brzo prolazi i da je jedan, sad neko vjeruje u reinkarnacije, ali dovoljno je da znam da imam sada jedan i da neće biti večan. Mada ih pribjegavaju ka večnosti, kada pitate transhumaniste, oni zapravo teže ka tom besmrtnom životu, ali sada i to je pitanje, ako je ovaj život pun patnje i bola i mnogo zahtjeva truda, rada i odgovornosti, zašto bismo ga što više produžili i živjeli besmrtno, tako da mi se pripremamo za jednu večnost. A ta večnost će nas sačekati kada odemo odavde i sve što ostaje, ostaje duša koja treba da se prikaže u najboljem svetlu kao jedna svetlost, a ne sme da nosi mrak sa sobom. Ako se svaki dan zapitamo da će brzo da se desi naš kraj i što je, eto, najveća nezgoda ljudska je što ne znamo nijedan dan hoćemo li naredni dočekati. Mi nismo sigurni ni u što. I onda kada neko govori razne planove, a nas naziva budalama koji ne znaju šta pričaju, taj čovjek se ne zapita da je sutra možda njegov zadnji dan ili preko sutra. I onda je kada ovako pričam, ja zvučim strašno i depresivno i čudno i kao zašto tako mlada osoba da govori. Pa bitno je suočiti se sa istinom. Kada se suočimo, više ćemo vrednovati sve. Mi kada znamo da ne znamo za tri dana ništa, već dana, za sat, za dva, ja ne znam ništa šta će biti. Ja mogu samo da pretpostavim šta bih htjela. A da li će se to desiti, to je pitanje Boga i da li će Bog to da dozvoli. Tako da tu bih se složila sa religijama kada postavljaju ta pitanja, ali religije daju gotove odgovore koji nisu rešili ljudsku patnju. Svako dolazi s mnogo pitanja i život nam prolazi faktički kroz postavljanje raznih pitanja i sebi i drugima i o životu i o Bogu i o sudbini. Ono što me interesuje jeste upravo ta neizvesnost toga što si rekla, da ne znamo kada će biti taj posljednji dan, trenutak i kako ćemo, jel, skončati, zapravo i daje na kraju krajeva i smisao životu i postavlja nas u ulogu avanturista u smislu toga da bi trebalo da preuzmemo inicijativu o sebi i da pokušamo da živimo najbolje što možemo u datom trenutku. Što ne znači da bi trebalo da uništavamo sebe, kao što mnogi smatraju, živeti život znači uništavati sebe. Nego jednostavno izvlačiti najbolje iz života, a naravno bez toga da oštetimo druge. Pa dobro ste to rekli sa pojmom avantura, jer avantura je put u nepoznato. Mi ne znamo šta nas čeka.
I taj, kada govorimo o tome, o tom pojmu život posle smrti, to je vrlo interesantno i o tome nije zaista uzaludno ni govoriti. Mi ne znamo šta nas čeka, ali jedno sigurno znamo, a to je da treba da se pokažemo u najboljem svetlu u ovom životu, najbolje što možemo. Sad je vrlo, vrlo važno pitanje postaviti šta je to za nekog najbolje. Nekom je najbolje da bude što bogatiji u ovom životu, da ima ne znam koliko bogatstva, da se predstavi onako kako nije, da ima više lica. Nekom je najvažnije da život provede u veri, nekom je najvažnije u filozofiji, a nekome uopšte nije bitno kako će da provede život. E, sa takvim ljudima treba govoriti. Danas su veoma teška vremena u smislu da na svakodnevnom koraku imamo razne guruje, učitelje, ljude koji odlače našu omladinu u razne neke teme govoreći pa ja vam nudim spas, ja nudim odgovore, pa onda neko u toj svojoj patnji i ne spozna i sebe može lako da zaluta i da uđe u neku organizaciju, u neku versku organizaciju gdje će dobiti gotove odgovore koji ga u tom momentu uteše. I može skroz da se zaluta i da se sluša nečija priča nekog čovjeka koji manipuliše sa nama i koji nas vodi na pogrešan trag. Ja sam apsolutno protiv toga. I baveći se filozofijom i svojim seminarom, ja ne želim da čak niko ni misli kao ja, niti je to potrebno. Ako bismo svi mislili isto, svi bi bili jednaki, što je nemoguće. Ali svakako je da ljudi koji žele nešto da nauče, da se okrenu i duhovnosti i filozofiji, svakodnevno slušaju razna predavanja. Danas je to na netu sve prešlo na online, tako da je dostupno da se čuje o svakoj sekti, o svakoj religiji, o ne znam da li je zemlja okrugla, da li je ravna. Imate razne pristalice koji su to potpuno fanatički ubeđeni i koji imaju sposobnost da manipulišu sa ljudima koji su slabi. E sad, da vi ih udarite tamo gdje je najslabiji i pokažete da vi imate rešenje. Mislim da niko od nas nema rešenje. Nama nije dato da mi imamo razrešenje svega i da ćemo mi pružiti nekome spas. Zaista mi je hrabro kada vidim da neko od ljudi kaže, ko se obuče u neku određenu odoru i kaže, ako slijedite mene, vi ćete doživjeti spas. Ili ako ne slijedite mene, videte sigurno u neki pakao ili raj, tako dalje. I ljudi onda strašno povjeruju, pogotovo mlađi, i misle da će na taj način doživjeti nešto i da je sve drugačije, pogrešno. I tu se javlja jedan bes, jedna agresija koja nema kraja. I eto, znate da su bila razne vremena kad su ljudi ili oduzimali sebi život radi nekih vođa, gurua i tome slično. Ja sam apsolutno protiv toga. Treba se zapitati i treba imati neku svoju istinu, neki svoj put. Ideal je da nađete nekoga ko će biti jednako u tome kao vi. Ne po ideji, nego je bitno imati put isti. Ja recimo kad imam ljude koji mi se javljaju i za astrologiju i za filozofiju, ja ne kažem da oni moraju imati isti problem kao ja, isti ideal u filozofiji, ali je bitno da su tu, da se jave, da i oni žele da budu ljudi koji će da spoznaju šta znači njihovo postojanje, čemu to, zašto smo mi doživjeli da se rodimo, da li nas je to neko pitao, niko nas nije pitao, zbog čega baš u toj porodici, od toga oca i majke, zašto u tom gradu, zašto u tom horoskopskom znaku, zašto je meni dato to što jeste. I sada neko napravi organizaciju i da nam sve odgovore. To je jako sumnjivo i danas po ovu omladinu jako opasno. Nema gotovih odgovora, može samo biti da izaberete jednu istinu koja će vas da vodi, a gotovi odgovori će biti na jednom drugom mestu, u jednom idealnijem svetu kojem treba težiti i treba verovati, zato što sa sobom nosimo jedan ideal duše koji treba da se predstavi negde nekome, a to je tvorac, Bog tvorac. Tako da, eto, i neka se ateisti zamisle oko tog pitanja, zato što taj odnos sa Bogom postoji od našeg rođenja. Bili vi ateista ili ne, svako se zapita zbog čega je ovde i ko upravlja sa nama. I zašto je dozvoljeno da možemo živjeti i u lošem periodu, u periodu evo bolesti, u periodu raznih epidemija, mržnje, ratova, gladi, bolesti. Zašto je to dozvoljeno? Onda imate odgovore da smo po kazni ovdje, pa treba da rešimo se te kazne, jer je telo zapravo neki zatvor naše duše i to je kazna koju se trebamo osloboditi. Ako shvatimo da je to kazna, zašto ulažemo toliko u svoje telo? Zašto je najbitnije da se dobro obučemo, da se dobro izgleda, onda se na dušu ne stavlja tako veliki fokus. Ali zaista, kako isijavamo kroz duhovno stanje, tako ćemo i fizički da se ponašamo.
Tako da i zdravlje dolazi iz toga i ja bih zaista rekla da se ne oslanjamo ni na kakva učenja koja slepo vode ljude i dosta imam prilike da čujem o tome, spas je na tom i tom sajtu. Spas nije nigde, dobar razgovor je uvijek dobar razgovor sa proverenim ljudima, a toliko je ljudi koji ne znam ni da li imaju i 8 razreda, ali je bitno da su oni novi, da su reinkarnacija Isusa ili Bude i tako dalje. I da oni imaju smelosti da kažu nekome da su zapravo to i da ih treba slediti, to treba apsolutno ispitati i to je danas gore nego sve ove institucije kao što je crkva gdje se idemo moliti i poštovati Boga. Ja mislim da je najvažnije Boga naći u sebi i u srcu. Nijedna institucija vam neće preneti Boga kroz liturgije ili ne znam na koji način. Ljudi dosta pribjegavaju tim ritualima, ali ako Boga nemamo u sebi, nećemo ga nigde pronaći. Interesantno je bilo ovo što si pomenula, dakle, traganje za smislom života. Kako se spoznaje smisao života? Pa, vrlo, vrlo rano sam ja bila suočena sa tim da se pozabavim upravo tim pitanjem i da kažem šta je za mene smisao. Opet kažem da to treba biti individualno pitanje, ali mi jesmo kolektivna svest i kao takvi smo vrlo važni. Imamo tu jednu energiju, pogotovo recimo u Srbiji, imamo tu jednu kolektivnu energiju da se otplaćuje jedna malo teža karma. I kada pogledamo i planete i ne znam, zaista horoskopski znak koji opisuje Srbiju, vidjet ćemo da je toliko muke nad nama, da je toliko... A isto tako jedne jačine da može da se pobedi dosta toga, ali toliko i neke muke, usporenosti, blokade i da to treba prevazići. Onog momenta kada se postavi pitanje šta je za mene smisao, tu smo već došli do ozbiljnog preobražaja transformacije. Mislim da je to individualno za svakoga. Ne čita svake iste stvari, ne bavi se svake istim stvarima. Za nekog je smisao da bude najbolji u svome sportu ili recimo u muzici ili u filozofiji. Mislim da je najvažnije pronaći šta je dar od Boga. A kada nađemo koji nam je dar od Boga, tu treba dati 100% sebe. Ako smo izabrani da budemo najbolji duhovni vodič kroz eto, neka predavanja, ali ne u smislu da mi nekog silimo i budemo agresivni, da je moja istina jedna. Ako je neko ne prihvati, odlazi u pakao i te prijetnje, kletve i tako dalje, to nisu duhovni vodiči, nego je to manipulacija niže svesti. Isto tako kada se bavimo sportom, kada se bavimo da budemo pekari, taksisti, nebitno je, treba svoj posao raditi najbolje što možemo. Nije svima dato jedno, jer bilo bi čudno da smo svi, ne znam, filozofi ili psiholozi. Kakav bi svet bio kad bi samo postojali filozofi, to je veoma interesantno, ali je dato svakom čovjeku da bude filozof sigurno jednom dnevno kad se zapita zbog čega ja danas moram ovo, zašto je moja sudbina teška, ko sam ja? Eto, najinteresantnije je zapravo pitanje ko sam ja i taj odgovor se nosi do kraja života koliko god je nama dato. Moramo ispuniti očekivanja kosmosa, a ne očekivanje sveta koji nas okružuje. Jer Bog ne sme da se razočara u nas. Mislim da je sigurno te situacije imao, ali ne valja govoriti u njegovo ime jer mi ne znamo, možemo znati njegove zakone, ali ne možemo znati šta Bog misli i osjeća jer je to iz ljudske perspektive pa je veoma pogrešno i čudno na taj način govoriti. Ali niko ne razmišlja da je svog tvorca razočarao kao roditelja recimo, nego se neke stvari prate koje su u modi, tako da bile one pogrešne ili ne. Danas smo skroz okrenuli neku vizuru pa sve što je nekad bilo nemoralno, danas je moralno. Što je bila istina, sad je laž. Što je bila laž, sad je istina. I kroz istoriju, i kroz filozofiju. Tako da nismo u dobrim mogućnostima i dobrim okolnostima. I teško je snaći se u svemu tome. I mnogo je sumnje, mnogo je radoznalosti, a sve manje je nekog saznanja oko nas, pruženog, istinitog. Tako da i same religije posustaju, mislim da nijedna nije dala neko dobro rešenje i konačan odgovor. Mislim, možete se zadovoljiti kao dio mase ili organizacije koja ima odgovore i u redu je, ali religija nije odgovorila, tako da ili će doći vreme kada ćemo osnivati novu religiju ili ćemo vratiti verovanje u više bogova, jer kao što je i Sioran rekao, očekivanja nije ispunio samo jedan Bog, tako da možda ih potrebno više za nas ovakve kakvi jesmo.
Pa sad, najvažnije je u nešto verovati i shvatiti da nismo mogli nastati slučajno, mukom slučajnošću. I biti ovako savršeni kada pogledate u jednom trenutku svoje telo i recimo prste ili ruke, vidite kako smo mi napravljeni vrlo savršeno i kako smo od jednog velikog uma u čijem smo verovatno sećanju, znanju i mišljenju tvoreni. I ne smemo da propadamo u tom svom mraku, jer nam je data velika svetlost koju moramo da prepoznamo. Šta se nalazi u tom mraku? I zašto ljudi ulaze u taj mrak? Zato što su radoznali, zato što im se ne sviđa ono što je osvetljeno, ili zato što ih je neko gurnuo tamo? Ma ljudi su očajni i ljudi se plaše svetlosti. To je veoma čudno reći, ali ljudi nisu naučeni da budu srećni. Ljudi kroz sve gledaju da je sve loše, da je sve tužno, pribegavaju nekim stvarima koji neće učiniti srećnima. Zašto pribegavamo u mrak? Zato što se vodimo time da prođemo neki život koji ima kratkotrajna zadovoljstva. Ako vi nagomilate svoj život svakodnevnim potrebama koje su, da kažemo, neka kratkotrajna, preko kojih nećemo doživjeti ništa duhovno, niti lepše, niti uzvišenije, onda moramo tonuti u mrak. Jer svi ljudi koji su probali da žive jedan brzi život i da probaju sve što se danas nudi, su najmanje srećni. Vi vidite da je neko kada ode u neku planinu i kada tihuje samo i mesecima, niti ima neki život u izobilju, niti ima posebne uslove oko sebe, ti su ljudi najsrećniji, najmirniji. Ovde u gradovima je problem duhovnog nemira. Duhovni nemir vodi u mrak, vodi u ništavilo, vodi u našu propast. A to je na svakodnevnom nivou zato što su ljudi nesrećni šta god da urade, ništa i ne čini sretnima. Završe najbolje škole, oni su opet nesretni. To je razlog što je veliki taj duhovni nemir zahvatio ljude i oni ne mogu da se snađu, da se umire u svemu tome i da cene svoje postojanje. Ljudi na selima imaju drugačiju percepciju. Njima je mir najvažniji, oni su sretni, oni dugo žive jer su oni u prirodi. Mi smo se odvojili od prirode, a kada se odvojite od prirode, to je zagarantovano da ćete upasti u mrak, jer ne može se živjeti neprirodno i ne može se živjeti protiv svoje sopstvene prirode. Čovjek je došao do te mjere da negira prirodu, da se odvaja od nje, da živi nakaradno, da živi u nekim sklonostima koji nisu u prirode. Nije važno da li mi sada imamo neki moral, da li imamo uverenje religijsko da je nešto nemoralno, ali prosto neke stvari nisu prirodne. I onda kada se to širi kao nešto pozitivno, kao nešto dobro, onda smo u velikom problemu. I teško je danas nekom objasniti šta je dobro, šta je korisno, zato što su nekad važila drugačija pravila i mnogi će reći to nije dobro, kako je dobro, ja tako da živim, dobro mi se ne vraća. Pa onda ljudi govore što sam bolje i sve mi je gore. To su ti duhovni nemir, jedna nesigurnost i onda se zapetljamo u neke mračne sile koje nam neće doneti ništa. Samo ćemo sedeti ispred kompjutera, gledati reality show i čekati da se neko svađa, da se neko potuče, da bi nam život bio zabavan. Jer ljudi teže zabavi, ljudi uopšte ne teže da imaju duhovni mir. Ali to je potpuno suprotno. Težiti nekom nasilju, težiti da gledamo nečije i slušamo nečije probleme. Ljudi su srećni kada čuju da neko ima problem. Zato što i sami imaju probleme i onda se nalaze po toj istoj nesreći. Znate, vi nemate uopšte prijatelje koji su se našli po nekoj sreći, po nekom miru i zadovoljstvu. Nego se prijatelji nalaze po tome što su jednako nesrećni, unesrećeni i onda šire tu nesreću jedni na druge i sve što žele da čuju tuđu nesreću, a ne sreću. To je sve uzrok mraka, ništavila i duhovnog nemira, tako da ako živimo i mislimo srećno, nije zalud to kakve misli, takav je život, onda ćemo zaista biti u skladu i sa prirodom i sa zakonima koje je propisao Tvorac. Da, tako i neke naše najpopularnije pesme govore da se u stvari ljudi u toj nesreći prepoznaju međusobno i onda kao ispričaj ti meni tvoju priču, ja tvoju, to je neka onako, da kažemo, muka koja zbližava ljude. Sreća nas ne zbližava, bar ne u većini. Evo i kad pogledamo, dakle, šta spaja ljude ovde na ovim prostorima, ljudi se okupljaju kada neko umre, teško je nekog i na svadbu dovesti, koga si pozvao,
na slavu, na rođendan, na krštenje, na neki lep, da kažemo, povod, ili bez ikakvog povoda. Prosto, samo kad je najgore, onda se ljudi pojave i to, da kažemo, da malte ne, da ne bude da nisu došli, eto, kao da ispoštujem ga, a nisi ga poštao dok je bio živ, odnosno te njegove naslednike i tako dalje. Da li to zapravo znači da je zlo ipak jače u ovom životu od dobra, kada smo mi u pitanju? I da samo onaj ko to prepoznaje, ko se odupre tome i uloži napor, može da bude neko ko će da bude u plusu, da tako kažem. Pa napor i trud su potrebni, ali zlo nikad neće biti jače, samo da smo mi više osvešćeni, da se više borimo. Zlo ne može biti jače zato što tvorac je apsolutno dobro i apsolutna ljubav, tako da ne može da pobedi mrak, niti će. Uvijek postoji suprotno u životu, crno-belo, pa tako i dobro i zlo. Kažemo da nas tragedije okupljaju, ljudi sve više hrle na netu da čitaju nečije tragedije, pa se time bave po čitav dan i onda apsolutno to stvara jednu negativnu energiju. Sve što je dobro, kratko traje. Znate, kada neko osvoji nagradu da je recimo najbolji bio na takmičenju iz matematike, to niko i ne prenese na dnevnoj štampi, ali se prenese kada je recimo neka porodica doživjela tragediju, pa je na jedan nasilan način nestala sa zemlje, onda se o tome govori. Dodaju se razni tračevi, razne negativnosti i mi iz toga možemo samo da izvučemo i da crpimo jednu lošu energiju. Ljudi nas crpe i ljudi postaju vampiri koji se hrane negativnim energijama i od toga se treba spasiti, spašavati što je više moguće. Pogotovo i taj stepen samoubistava kod mladih ljudi. Ja vam kažem, opet da se vratimo na tu priču, imamo razne organizacije i verske zajednice koje propagiraju da je možda i to način očišćenja, tako što ćete pustiti da duša ide i napustiti telo koje muči, koje je loše, koje je patnja, tako da mnogi mladi ljudi oduzimaju sebi život iz tog uverenja, pa oduzimaju na nasilan način, zato što misle ako što nasilni umru da će tako da pročiste svoju dušu što bolje, što je pogrešno. Nama nije data mogućnost da presudimo sebi, iako to fizički možemo da uradimo, to ne bi trebalo. Jer to vam je kao u igrici, vraćate se na početni nivo, niste ništa uradili, znači morate ponovo preći put kao u igrici. Tako da treba oživjeti ovaj život i biti stabilan i hrabar da se iznosimo sa svim problemima. Ja znam da je danas depresija zahvatila mlade ljude i to nije za zezanje, to je ozbiljan problem koji dovodi do toga da mnogi razmišljaju da se ubiju na svakodnevnom nivou. I niko ih ozbiljno ne shvata, čak dođu do momenta ismijavanja kada kažu ma daj, svi imamo probleme. Tako da ne znamo šta sve mladi čitaju. Crna hronika je mnogo jača nego nečije pobede, nečiji uspjesi, nečiji talenti. Jer vi kada se predstavite u dobrom svetlu, hoćete sad, kao ja recimo svojim seminarom, da pokažem šta ćemo mi sve da radimo, kakva će biti predavanja, to dobije odmah jednu vrstu kritike, čemu to, zašto to i tako dalje. A da sam uradila nešto mnogo gore, da sam propagirala neke stvari koje su bludne, koje su loše, koje su tragične, to bi se više gledalo. I ljudi bi mnogo više osvrnuli svoju pažnju na to. Da li to zapravo znači da svako nas ima tu neku tamnu stranu, da ne kažem tamnu silu, ili neke entitete koji se hrane time i prosto čovjek mora da im da ono što oni traže? I da stoga to, loša vest je jako važno da bude pročitana, da bude šerovana, da se o njoj priča, kad se sretne dvoje ljudi, pričaju o teškim temama, o nesrećnim temama. Pa to opet dosta govori o nama. Ko smo mi, kakvi smo, opet da se vratim na onu temu duhovnog uzdizanja, rada na sebi. Ako toliko radimo na sebi, nećemo ići na tu stranu. Vrlo je važno šta drugi budi u nama. Zato je dobro biti u kvalitetnom društvu, čitati dobre knjige, gledati dobre filmove i osloboditi se negativnih ljudi koji nas zovu i govore neke ružne stvari i mi vrlo svesno učestvujemo u tome. Tako da je vrlo važno osvestiti dobru stranu. Mi svi imamo i dobru i lošu stranu, kao što postoji dobro i zlo. Ali imamo mogućnost da nadvladamo to zlo i da budemo mnogo bolji u ovom životu. Ali ne idemo u tom pravcu i upravo zato kažem da sam ja uzela jednu vrstu odgovornosti kao slobodni mislilac
jer ta odgovornost je velika i na meni kao mlade osobe, gdje dobijam i naravno i pohvale i kritike. Odgovornost i kroz astrologiju i kroz filozofiju, dajte da zajedno pobedimo mračnu stranu, dajte da razgovaramo, da vidimo kako možemo da pobedimo i da se više ne vraćamo na to. Jer imate ljude kojima pomognete, oni opet zapadnu u krizu i tako da nikad ne znaju izaći iz te krize. Zato što je vrlo, vrlo važno da se radi na tome, taj put nije lak, nijedan put istine nije lak, niti će biti i nije do sada vidljiv, niti je prijeđen. Vrlo je lako prijeći već neki put koji vam je neko očistio, pa je vama sad čisti, hodate za njim. Važno je naći svoj koji je zarastao i koji je onako i nevidljiv čak u početku, ali kada ga vi vidite i malo krenete da počistite, vrlo ćete lako hoditi njime. Da li se lakše navikne na loše ili na dobro danas? Pa možemo sami da shvatimo na loše. Možemo to shvatiti evo iz cele ove priče, da je vrlo lako naviknuti se na ono loše i još uplivati u to i shvatiti da je to loše čak možda i dobro. To je veliki problem kada ljudi shvate da ono loše u njima je možda čak i neka vrlina i prednost. Pa kažemo da je vrlo važno biti prvi na nekom mestu gdje se nešto loše dogodilo, pa biti na prvom mestu kada je u pitanju kritikovati drugoga, pa kada nije više važno ni obrazovati se, niti se baviti nečim lijepim, korisnim. Te su strane mnogo zastranile i potpuno su nepotrebne našem društvu, jer se pokazalo da ljudi mnogo bolje prolaze koji, recimo, nemaju nikakvu školu, koji nemaju nikakav, recimo, talent koji su makar osvestili. I sada vi razgovarate sa mladom osobom koja kaže, pa zašto bi se toliko školao, zašto bi ja slušala tvoj seminar kada meni to neće doneti bogatstvo. Onda ti ako pitate tu mladu osobu, a čemu bogatstvo? Bogatstvo duše je važnije nego tjelesno bogatstvo, jer zapravo to bogatstvo kojima teže danas mladi, mi ga nigde nećemo sa sobom poneti. I znate kako, čitav život se borite da samo slažete neko bogatstvo i da govorite o njemu, a ono je potpuno nebitno i sa njim ne možete kupiti sreću, ne možete kupiti dobrotu, ne možete kupiti spasenje, ništa. Naravno da je novac potreban za osnovni neki život, ali materijalnost ne obezbeđuje jedan mir. Što više ljudi imaju, više su nemirni, sve veći problemi im se javljaju, ali oni zaista pomisle da mogu sve da kupe, pa čak da ponižavaju čovjeka koji želi apsolutno da živi slobodno i da, ne znam, se osami negde i da doživi to neko spasenje, jer ta osoba je nahranjena duhom i njoj ne može niko stati na put da spasi sebe i da se, recimo, ukoliko spasimo sebe, da se više ne ponovi, da se vraćamo u prethodni nivo, kao što je to u igrici, uvijek prelazite nivoje pa se vratite. Nije to loše opisano ni u filmu Matrix, apsolutno nije loše opisano. Tako da, čemu toliko spasenje, pa da se ne bi ovdje vraćali i ponavljali razred non stop. Mislim da je taj ispit kod tvorca, kod apsolutne svetlosti, sve moguće ispoznaje, najvažniji, da ne bismo ponavljali 100 puta nešto što možemo, da se, ako se potrudimo dovoljno, da se taj najveći ispit položi. Ako se otvore svi kavezi, ja, koliko ljudi će ostati u njima od straha, šta ih čeka kada izađu na slobodu? Pa čovjek misli da je slobodan. Vi kada pitate ljude, oni uopšte taj kavez ne vide. Kada bi shvatili da kavez postoji, tu bi se već počela razrešavati situacija. Mi smo zatvoreni i mi smo pod nadzorom. Znate, sve se o nama zna, prisluškuje u nas. Svaki se razgovor zna, svako se naše kretanje zna, tako da nije u pitanju više Bog koji sve sluša i gleda, nego smo ograničeni do te mere da se apsolutno zna ko je kod nas došao, kad je otišao, šta smo jeli, šta smo razgovarali, sa kim smo razgovarali. Tako da je sloboda ograničena u tom pravcu i što više ulažemo u taj neki napredak tehnologije, što bi naučnici podržali, ja naravno isto podržavam, jer mnogo je lakše danas poslati mail, recimo, u Amsterdamu nego što je to nekad bilo, ali je sve pitanje da li je na našu korist ili nije na našu korist. Koliko je na našu korist treba uzeti, ali ništa ne smije vladati nama. Moramo mi vladati tehnologijom, a ne tehnologija nama. Eto, preti nam i ona da ćemo postati čipovani, robotizovani, polu ljudi, polu roboti.
ukoliko to neko prihvati, neka bude tako, ali ne moramo svi prihvatiti. Nažalost, odmah se javlja diktatura gdje je potrebno da svi sve prihvataju, ali u nekoj normalnoj razini je sasvim dopustivo da smo toliko napredovali da danas ne moramo da šaljemo goluba, pismo golubom, nego možemo da pošaljemo mail ili da pratimo direktno predavanje koje se odvija na drugoj nekoj, u skroz nekoj drugoj državi. Kao što i možemo da se uključimo live, neki live koncert koji se trenutno dešava recimo u New Yorku i tako to. A to je bilo nekad jako čudno da uopšte shvate ljudi da to može da postoji. To su neke prednosti, a mane su da će ljudi, da će im se sloboda ograničiti i da će sve manje biti ljudskoga u nama. Pitanje ljudskosti, to je veliko pitanje. Ljudi su i na neki način upućeni sada, savjetujem se da da budu odvojeni jedni od drugih, da se ne druže, da se ne viđaju, da ne komuniciraju, da, da čak ne posećuju ni svoje najbliže i tako dalje. Da li je realno, dakle, da čovek kao društveno biće može da funkcioniše bez te, ajde kažemo, bez te komunikacije, bez interakcije s drugim ljudima? Prosto uvek smo govorili za te ljude, naravno, to je pežorativno, to, ta diskvalifikacija se vremenom spoznaje da je debila, uglavnom se govori za nekog iz škole, da je on osobenjak, da ne kažem ludak, kako su govorili za neko ko je onako odvojen od, od ostalih, a evo, dakle, sada se govori da bi trebalo svi tako da funkcioniše. Pa to je opet nametanje čoveku gdje čovjek gubi apsolutni kontakt sa drugima i gdje dolazimo tu u problemu. Problem je ljubav, nedostatak ljubavi koje čovjeku najviše u ovom životu treba. A korak do sreće je preko ljubavi, naravno. Tako da danas smo puno hladni, nismo empatični jedni prema drugima, jedva čekamo da se nekom nešto desi, jedva čekamo da osudimo drugoga, niko nikog ne trpi, čak ni u porodičnim odnosima. Situacija je mnogo zahladila i ljudi misle da je to tako i potrebno i tu se gubi taj osnovni pojam ljubavi koji nam je dat po rođenju, jer prvo što dočekamo i kad se rodimo, to je ta jedna velika sreća, jedna ljubav što smo tu, što postojimo. Iako je čovjek sam po sebi, po svom nekom obličju i na načinu kako je stvoren, stvoren iz ljubavi, nije stvoren iz mržnje, sa velikom ljubavi i milošću Božijom. Bog nam je dao tu spoznaju da možemo da volimo i da osjetimo šta je ljubav drugog čoveka. I ako zalutamo u tom pravcu, u pravcu da nam više ljubav nije potrebna i da je na neki način iskrivljamo, da mislimo da je nešto ljubav što nije, ljubav se ne kupuje i ljubav treba da traje večno za, za života. Ne možemo mi smatrati da je neko koga sretnemo u istoj sekundi, to je ljubav. Mnogo je ljubav danas izgubljen pojam koji se baš dobro ne shvata, jer ljubav se treba dogoditi na jednoj duhovnom nivou. Šta znači spiritualna ljubav? To je vrlo važno pomenuti. Spiritualna je kad se zaista osjećamo, kad se pogodimo kao energija. Dvoje ljudi kad se pogode energetski, to ne može niko da rastavi, jer je to dozvola od Boga i Bog deli ljubav po spiritualnoj nekoj duhovnosti. Ako se mi samo telesno volimo, ako osjećamo telesno, ako nas vode nagon i porivi, mi nećemo dugo istrajati u tome, zato što sve što je tjelesno je prolazno, to treba shvatiti vrlo, vrlo jasno. A ono što je duhovno, to traje za uvek. Tako da ako se pogodimo na tom nekom nivou, mi ćemo zauvijek ostati u tom osjećaju i to nije samo ljubav koja je deklarisana ovdje, nego se ona već prenese u astralu, u etru, pa se prenese i u večnosti i duše se pronađu i budu večne i zajedno obitavaju u tom nekom svetu koji je prepun svetlosti, mira i jedne sreće. Tako da ne treba težiti nekom telesnom prolaznom životu gdje mislimo da je nešto zadovoljavajuće, da je, ne znam, kategorija lepote donosi ljubav, neko je lijep, pa je neko imućan, pa je neko sposoban, pa mi nekog volimo zbog tih atributa ili nečemu što toj osobi pripada. Treba to sve otkloniti. Ako možete da sedite i ćutite sa tom osobom i ne znate i ne vidite ni lepotu tjelesnu, ako vidite samo duhovnu i osjećate da imate jedan duhovni mir, to je ta spiritualna ljubav koja je nama potrebna. To ko pronađe, mogu reći, srećan je čovjek. To je jedan od
snova svakoga da bude srećan i da pronađe tako nekoga za sebe, mada se čini da je površnost ipak dominantna u ovom trenutku. Pa da bismo to pronašli moramo verovati da je to bitno i da nam to treba. Ne mogu ljudi to pronaći kada je njima kategorija spiritualna ljubav nepoznata i kada to ne donosi nikakav značaj u njihovim životima. Kažem vam da je danas vrlo važno šta neko posjeduje, kako izgleda ta pojavna situacija, vrlo bitna, kako se osloniti na nekoga. Tu i vaspitanje igra ključnu ulogu, šta očekujemo, kako doživljamo ljubav, kao mi nekog volimo, pa ga za 5 dana ne volimo, pa se ljubav pretvori u mržnju, pa kažemo što je neko gori prema nama, mi ga više volimo. To su sve neke kategorije, izjave koje nemaju nikakvu logiku i koje su meni jako čudne i šokantne kada mi tako neki klijent dođe pa kaže jeste loš prema meni, vi ste mi Sanja rekli da se sklonim od njega, ali mene on voli samim tim što je loš prema meni. I moj, mislim, um ne ide u te neke razine tog mraka, ja ne mogu shvatiti da to neko izjave, ali čim je to osoba izjavila, ona je u velikom problemu, pa ljudi misle da je nasilje ljubav. Da je kada je neko hladan prema vama loš, da je to isto iskazivanje ljubavi, da vi morate da se potrudite jer ste vi loš čovjek. Ako je neko prema vama hladan, loš, vi ste to zaslužili zato što niste dovoljno dobri pa se žene ili muškarci lome oko partnera svojih, oko ljubavi, žele pošto poto da imaju, pa kupuju, pa plaćaju, pa ne znam, šire porodicu sa pogrešnim ljudima, a kada pogledate uporedni horoskop, tu se upravo vidi ova nespiritualna ljubav koja planete jedne osobe idu na jednu stranu, druge osobe na drugu i ništa se ne poklapa i onda ja to dobijem tu hrabrost da kažem nemojte sa ovim da stupite u bilo kakav odnos, a kamoli u brak, što neki ljudi poslušaju, ali nekima je teško govoriti jer oni žele da čuju nešto drugo, pa može doći do toga i da okrive astrologa da kažu pa posle vi ste mi rekli ovo ili ono, tako da tu mora biti čovjek i hladne glavi, mora ući u auru, prosto se mora zavoliti osoba s druge strane koja je došla za pomoć. Jer ako ja ne osjećam tu osobu, ne mogu ni da pomognem. Ako zaista uđem u problem i zavolim tu njenu situaciju u smislu ljudskosti, da kažem, zaista mi je teško, kao da je meni problem, onda će se i rešiti. Koliko ljudi zapravo dolazi kod tebe želeći da čuje neke lepe stvari u odnosu na ono što je učinio, učinjela, u odnosu na ono što je izabrao, izabrala i da u stvari od tebe dobije potvrdu da je na pravom putu? Pa svi ljudi žele da čuju lepo. Ja bi bila najsretnija kada bi svima govorila najlepše stvari, pa čekate ovo, pa čeka vas ovo i tako dalje. Nažalost, ja ne počinjem od ružnih stvari, niti želim da ih neko čuje. Izbegavam da budem jako teška sa tim izjavama, da se neko razočara ili da potone u sebe. Nije ni to dobro rešenje, ali je najvažnije da vidimo u čemu se sastoji problem i kako ja mogu to loše da prebacim, da kažem da će biti još bolje, da se ne treba očajavati. Ali ljudi su po prirodi takvi, oni žele da dođu, da plate taj sastanak, tu terapiju, astrologiju ili filozofski razgovor, da plate i da onda dobiju odgovor koji će njih da zadovolje, da kažu ono, molim vas, recite mi da je to pravi čovjek, jel'im? Ja ne smem tu da lažem, tu je etika astrologa ili filozofa jako bitna. I mislim da to postoje razni ljudi koji ništa etičko u njima nema i nigde se to ne potpisuje. Vi nemate kao lekari da imate način na koji ćete da izrazite da ste u svom poslu u etici, da ste vrlo odlučni u tome i da imate jednu odgovornost. Astrolozi nemaju odgovornost, tako da ja sam u čudu kada dođu kod mene i kažu vi ste mi, ne znam, 5. savjetnik koji mi je rekao sasvim nešto drugo. Kako može drugo? Ovo su simboli, ovo je matematika gde recimo 2 i 2 je 4 i tu se moramo složiti. Ne mogu ja reći da je 8, a neko 10, neko 20. Mi smo različiti tumači, mi smo različiti ljudi. Nekome je najvažnije da bude što grublji, nekome je najvažnije da kaže najlepše, ali ne smemo se razlikovati u znanju, tako da je pitanje znanja kod astrologa važno, pitanje odgovornosti, morala, šta si ti nekoj osobi rekao da ta osoba kada ode od tebe, šta će doživjeti, ti si odgovoran za nečiji život.
Tako da i sa vremenom, čovjek ne zna u početku, s vremenom se mora upoznati sa situacijom da li da bira svaki slučaj, treba li da bira, da li treba da ulazi u neke situacije ili ne, jer sve se to vraća i puni smo tih energija koje nam ljudi donesu, ti problemi možda čak njima i odu, ali ostanu sa mnom, možda i kroz tarot, recimo u kartama, tačno ta energija ostane pa se mora čistiti i kristalima i meditacijama, ali je jako, jako važno da smo u tome odgovorni, sigurni i da znamo šta pričamo nekome, ako je neki slučaj težak, ako nije za mene, treba prepustiti drugim nekim ljudima, jer ja neke stvari ne radim kada neko dođe i kaže da mu je do samoubistva ili da koristi narkotike, ja se tim ne bavim, ja ne mogu, ja astrološki mogu da ti vidim, da ti to konzumira, da će to da ti donese bolest te i te godine, da će to da ti prouzrokuje čak i smrt, ali ti nisi tim ništa rešio, samo znaš da je to tragično i dalje se drogiraš. Ili kad vidim da je neko mentalno oboleo, da je duševni bolesnik koji ima ozbiljnu dijagnozu, pa dođe roditelj sa njim, ja mogu da ti konstatujem, ti imaš to i to, ali ja to ne mogu da lečim. Tako da ljudi moraju da shvate, vjerovatno su pogrešno astrolozi definisani, tumačeni, mora da se shvati da nije svaki slučaj ni za nas. Tako da ja nisam lekar, treba da se ide kod lekara, psihologa, psihijatra, terapeuta. Ja kao filozof i astrolog imam sasvim neki drugi pristup, pa mnogi ljudi zalutaju, treba im reći i ne prihvatati taj slučaj. Neki astrolozi rade novce, prihvataju i tim ljudima ne pomažu, nego samo koriste ih materijalno i ubeđuju ih u neke laži. Interesantno je svakako i to da nisu ljudi skloni da percipiraju astrologiju kao egzaktnu nauku. Ne samo kao egzaktnu nauku, nego kao nauku uopšte. Nego da govore da je to svojevrsno vraćanje. Pa onda upoređuju tebe, odnosno tvoje kolege, tebe, sa onim vašarskim babama, sa onim ljudima kod kojih se odlazi, koji će ti dati, ne znam, da nešto zbućkaš, da nešto nosiš naopako, da vezuješ neke čvoriće i tako dalje, da izgovaraš neke mantre i da jednostavno radiš neke stvari koje nemaju ovako, da kažemo, nekog logičnog utemeljenja u svemu tome. Koliko je to klizav teren, dakle, kada neko dođe sa očekivanjima da kaže, dobro, možeš ti da mi daš neku amajliju ili tako nešto, a da onda kada tvoj pristup bude ovakav kakav govoriš da jeste, da on onda jednostavno kaže da to nije ono što je on očekivao. Pa bude toga, ljudi to teško shvataju kao sad nešto intelektualno i naučno. A njima je prosto ta situacija, kod naših ljudi su ti običaji vrlo bitni. Je li imaš nešto što će da mi pomogne da ja popijem i da mi bude bolje, daj mi za spavanje. Ljudi su navikli na terapije, na tablete. Da je tu psihologija isto dosta pogrešila zato što uopšte nije dušu spasila, a kažemo psihologija za psiho. Uopšte nije spasila, nego dođete sa nekim problemom i dobijete tabletu za to. Mislim, tablete ne otklanja problem, nego vas možda zaboravi, više odspavate, manje ste zabrinuti, pa vam se čini da ste izlečeni. Ja ne dajem terapije, vraćanje, mantre, tekstove. Imate ljudi koji koriste rituale, čak i astrologe, ljude koji su u tarotu, pa kaže izgovaraj te i te reči, pa zapiši, pa spali da se očistiš taj papir, pa spavaj, stavi papir ispod jastuka, pa spavaj nad tim. To ja ništa ne bih radila, jer je to igranje sa silama, apsolutno nije zezanje, kao ja sam sad nekom dala da nešto popije, pa nema veze, neće ništa od toga biti, može da se preokrene i meni, i toj osobi ne treba se igrati, mi smo jedna energija i kako šaljemo u kosmos, tako nam se i vraća. Može da se upotrebi kao crna magija i postoje te gospođe, babe, vračare koji te kako mogu da vide, one nemaju znanje. Kod mene je suprotno. Ja ne radim, iako će neko reći jao, vidovita si, pa ti si rekla nešto što samo ja znam. Ja ne smatram da je dar vidovitosti, nego je dar da ja mogu dobro da izračunam planete, da ih postavim i da iz toga čitam samo saznajno. I idem na razum, ne idem na to da imam neko treće čulo, treće oko, koje je vjerovatno, eto, je malo si osvestilo kroz rad, ali su ljudi naučili da to ne može biti naučno i ja se ne bavim time jer smatram da se sve loše može vratiti
i ja samo želim spoznajno da utvrdim, a imaju ove babe koje apsolutno mogu i da vide i koje preokrenu nečiju porodicu na opačke, pa se crna energija ne može se osloboditi te porodice, generacije koje se dalje rađaju prenosi se na njih, tako da do nekog momenta dok se ne očistite, mislim da ima jako dobrih ljudi koji se bave tim da čiste crnu magiju, ne možete se toga očistiti, a neko vam kaže da vam je dobro uradio, sad ću da vam uradim dobro, da imate potomke, da se dobro udate, pošto niko ne traži da se školuje, nego samo da se uda ili oženi, to je kod nas najvažnije, da se ima što veća porodica, da li je porodica u rasulu, u nedostatku ljubavi, da u nedostatku empatije, jer ta porodica mora da bude u dobrom sklopu, nije važno samo imati što više dece, svako može da ima skoro decu. Eto, imamo slučajeve kada i ljudi naravno ne mogu, sve je nekako dato u raznim nekim načinima, u raznim nekim reinkarnacijama, u jednom životu imamo pa nemamo, zavisi ko u šta veruje, ali toliko su ljudi skloni da misle da je stvaranje porodice nešto što je samo po sebi u redu i mi smo završili sa tim. Mislim da stvaranje porodice je odgovornost i da ne možemo na taj način ugroziti sebe ili svoju decu, što ćemo ići kod nekoga da nam stavi crnu magiju, da bi nas dete više slušalo, da bi žena ostala sa nama, da sipamo mužu u piće, da nas ne bi varao i tako dalje. Treba sesti i pitati muža zbog čega me varaš, šta može tu da se promeni ako je nestalo emocija. Sve treba rešiti na jedan drugi način, ili ako mene pozovu pa ja kažem zbog toga i toga imate u tom polju emocija veoma problematičnu planetu, neće biti dobro u naredne 2 godine, ali za 5 ćete isplivati. To su neki dobri savjeti, ali da vi nekom u nekom piću sipate nešto da vas ne bi varao, da bi vas slušao non stop sve što vi kažete, ili decu dovedete u tu opasnost da se ne mogu očistiti te neke energije i crne magije, onda je to, mislim da to niko ne radi jer je zao. Ti ljudi misle da stvarno pomažu svoje deci, svoje porodici, svojim roditeljima, nebitno. To nije pomoć, to su demonska posla, to pripadaju drugom jednom kreatoru koji je otpao od Boga i koji na sve načine pokušava da nas zavede. A zavodi jako dobro jer se pretvara lepo, pretvara se pametno. Uopšte nije loš zavodnik, niti je glup zavodnik. Zavodi nas vrlo primamljivo. Sve ono što nama danas treba da bismo se malo zabavili, da bismo nešto uradili, tu nas hvata na slabost. Jer čovjek je veoma slabo biće i ne sme nas zavoditi da mi uništimo sebe i svoju porodicu. Vrlo je lako danas navesti sopstveno dete na pogrešan put time što nisi u mogućnosti da shvatiš kao roditelj šta je dobro, a šta ne. Tako da i roditelje treba posavjetovati. Najviše mi roditelja dolazi, a ja nisam lično roditelj, pa je to, eto, i mnogi ljudi dovode u pitanje kako ti možeš, nemaš decu i tako dalje. Pa i pitanje kako oni mogu koji imaju da se potpuno ohlade jedni od drugih, on svoje dete ili ona ne poznaje uopšte. I dođe i preko mene hoće da upozna ko je dete, šta je dete. Ili čak krije od deteta, pa donese podatke, pa kaže samo da moj muž ne zna ili samo da moj rođak ne zna. Tako da ljudi su vrlo zahladili u tom nekom pravcu i više ne poznaju jedni druge, žive sa nekim 30 godina, ne znaju ko je ta osoba. Evo, za kraj bih te pitao za taj seminar koji ti organizuješ, o čemu se radi i kako se može njemu priključiti za one kojima se svidjelo ovo što su čuli i koji žele da sigurno saznaju mnogo, mnogo više. A seminar je, eto, je jedna moja želja bila kao filozofa da priuštim ljudima jedna predavanja koja su online, eto i situacija je danas takva da je sve preko interneta i jako brže i bolje se dolazi do publike, u prednosti sam zbog toga. To su jedna predavanja raznih ljudi, mislilaca, nisu svi filozofi po obrazovanju, ali su pitanja itekako bitna i filozofska i ljudi mogu da čuju nešto drugačije, nešto novo. Svaki gost ima ozbiljno 2 pitanja, zato je i religija, nije samo filozofija, imaju ozbiljna pitanja koje dobiju svi i želim da čujem različite odgovore, naravno ne iste, to je šta je smisao za njih i kako oni vide Boga. A sad različito će svako reći, naučnik, fizičar, filozof, istoričar, umetnik, bit će raznih dobrih gostiju. I nekako je moja želja bila da se kroz to budimo, da se filozofija vrati u jednu vrstu popularnosti. Mislim da je marketing jako bitan, ona nikad ne može nestati kao ni religija, zato što u svakodnevnom govoru mi koristimo i filozofiju i religiju,
ali je taj pojam malo čudan, malo težak i vidim da je već posle prvog predavanja mnogo dobro prošlo kod ljudi i da mi se javljaju i žele dalje da čuju, zato što je važno predstaviti iskreno i od srca i predstaviti to kao neku ideju. Nikog agresivno ne prisiljavamo ni na šta, niti je to neka organizacija koja želi da ljudima, ne znam, da ih zavede, da razmišljaju kao mi. To je, svako može da pristupi i da sluša. Svako pitanje je dobrodošlo, svaki učesnik je dobrodošao, samo mora postojati mislilac koji ima svoju ideju, koji ima šta da kaže. I kada me pitaju kakve veze ima filozofija sa religijom, to je često pitanje, malo mi je to i čudno, jer opet religija je povezivanje i čovjekov odnos sa Bogom. Vjerovatno oni mešaju sa verom pa kažu danas religija nema veze sa verom i sa duhovnošću, pa to nije kriva religija, nego ljudi koji predstavljaju religiju su krivi. Ali je svakako religija naše povezivanje i naš odnos čovjeka sa Bogom, i samim tim kada mi imamo jedan odnos gdje postavljamo pitanje kakav je moj odnos sa Bogom, šta ja kao čovjek mogu da uradim po tom pitanju i šta je Bog tvorac, to je apsolutno zaležen i u filozofiju. Gdje se to može pronaći? To se može pronaći na YouTube kanalu Nezavisni seminar za filozofiju i religiju, koju vodim naravno ja. Hvala ti mnogo, Sanja, što si bila naša gošća, i verujemo da je ovo predstavljanje, svojevrsno predstavljanje našoj publici, bilo uspešno i da ćemo se uskoro ponovo videti. Hvala na šansi i na mogućnosti, eto, da vratim filozofiju tamo gde je mesto. Hvala ti još jednom, hvala i vama, poštovani gledaoci, vi ste gledali Nauku i misterije, Balkan produkcije, Balkan Info, prijatno.